Pozdrav svima ljudi, evo nas su Nemanja Games i danas ćemo, neću ja igrati nego Fedor, ovdje će igrati Skywars na projektu, a ti će biti u opisu videa. Da. Mapa kave. Ko ne znam. Evo ovdje čak i piše. Sa strane, Kave, Warrior. Savez, Divor, 8. Krećemo za 10, 5, 4, 3, 2, 1, Krenuli smo... Nije neke loše stvari. Samo što nemam da se vidim. Ja to sve trebam da namestim kako... Ideš i doli može još jedan čest. Znam. Tako. Kreni. Nemaš ti jedan so, možda napraviš ka meni. Ti si full. Ušem ubučem. Ali možda padne sad. Full, kako se kaže već. Pažni. Da. Enchantment. Napravi, kako se zove. Kamena. Da, gold, kameni. Ja obično, ja uvijek zaboravim da imamo creating table ovdje, pa pravim i creating table. Crafting, ne creative. Da. Idu tempo pravi most polako. Bre, kako to? Prva partija. Idemo 4 partije. Da. Još jednu on je ostale 2. Prvu partiju nismo nešto dobro odradili. Ko napao, Ligo Lembi. Nego let. Ili volim nešto ima. A volim kad možeš da dobiješ visok skok i da imate enchantment. Siri, uđi, daj torta. Okej. I... Diamond. Ne, Diamond Wood. Diamond Wood. Eto, sad desni klik. Eto. Što? Da glasaš da imamo Diamond stvari. Hoćeš pin. Alamog, hoćeš pin. Ja pali još 3 igrača pa. 2, 3, 2. Koliko krećete? Još jedan igrač. Legolandi. Krećemo s 20. Je glasa, da jog... Ne glasu za OP čestove. Good jump. Glasu i da skačem na toko. Neko je glasu za OP čestove. Sad će dobiti OP čestove. Kako je ovo? What the fuck, Teo? Da. Daj mu stvari, gledaj ovo. Daj mu stvari! Ja sam znao. Pogošamo na mač. Sharpens 1. A imaš i dole. Ovo je diamond. Ovo je vlažno. Kako? Skočio? Uzao je moj čestove. Nije. Diamant. Diamond sword. Diamond. Imao Diamond sword da nije te napao. Čekaj, stavi Diamond kapu. Gvozdeni oklop, Diamond slant, dijamantske pantalone, Diamond sword. Sve imam sem... Patike. Patika. Nemam uopšte patike ni jedne. Kako vrati došao kod mene? To mi nije... Napad. Gde? Tamo on ima patike. Da. Idi u centar. Wow, šta? U Diamond. I brate i cheater je. I plus ja ga i ne vidim. Sad i ovaj drugi. Brate, ja sam udar. A ne vidim ga, znači ne gledam gdje je. Napad. Na onog hakeru. Hoćeš s tim, a? A ja neću. Haker. Šta?
Pa je zlatnu jabuku. Ne mogu, sad mi napao. Opet. O, brate, klej dva. A oni su tim. Pojavi se zlatnu jabuku. Pa ne moguće da me ubiju. Zapaj. Napad, da ga ubijem. Ubi. What? Neko me udario. On udario. What the fuck? On se teleportova. Jedi zlatnu jabuku. Jedna i po srce. Ne ima bol. On me pogodi sa strelom. Sad će njega da ubije. Nađi Diamond potika. Ne mogu. Nema on. Nema nikak. Full si Diamond. Full da. NGP. Pa, Fox. NGP. Zlatna jabuka. What the fuck? What? Haker, brate, ja ga i ne vidim. Ja se haker. Wow. Nisi njega, čitera. Pa ne mogu. Ljudi, drugu partiju nismo pobedili, ali možda imamo sreće u trećoj ili četvrtoj partiji. Ali ja to igram sada. Da, možda imamo sreće, a možda nemamo opet. To je pitanje. Da. Glasom zvuk i čestove. Čekaj, tako čest, aha. Glasao si za opičar? Da, ja glasao opičar. Legoland. I ti ćeš izgubiti. Ja. Hoćeš. Hoću. Može i neću. Pitanje je pravo. Koliko nas ima? 5. 7. A pali vam 5. Sad 4. 3. Okej, možemo. 2. Ajde. 1. A ja ne kuđem. Dobro. To. Kristina Kaslovac. Kristina Kasler je ušla u Team Neko. Ne mogu. Team 1, 2, 3. Zašto? Kej je napustio igru. Lake je ušao u... Prvo skoči na ovo drvo. Hoću. Ja skačem. Šta skačeš? Dobro, na Izbrisano 37 uzornika. Skačemo! Ne, dobijate. Nisi uzor. To, Planet. Ja nikad nisam dobio. Ni ja. Čekaj, to. O, brate, kako sam srećni. Mislim da bi mogao da skočiš. Kaj se? Kači. What the fuck? Evo, skoči na osnovu od ovog drugog. 4 stena tek imam. Možda preskoči. Ako ja mogu da preskočim bez visokog skoka, onda ti možeš. Mislim ja. A ja sam jednom imao ovako i imao sam blagu svoju. Oštrina 5, Pa kameni mač. Sve me nakazio se kerom oštrina 5 isto. Šatim se. Mislim to jače od Diamond. A nije jače. Nije. Pošto ovdje je jačina napada 7. A ne. Skačemo doslovno na ostrovo. Skačemo.
Uzimaju. Idem u centru. Naš Aj, tamo petoro. se deli. Nastavi da igraš, mala voli igru, da volim igru. Ajde, dođi malo. Haker. Haker! Haker. Ovo je čist hak. Čist hak. Lipe vas. Gledaj idem, idem nazad, je. Kave iz mapa, opet. Ali sad je drugo ostrvo. Hoću povedim. Bro. Glasi za dijamantske stvari. Martin. Kako nisam glasio za opet često? Mislim da je. A vidio ovo, Iron patik. Nije patik. Pantalone. Nikad umri. Ne mogu pati. Šta gađaš? Nisam za Golden Apple. Nisam za Golden Apple. Sad ću. Uzmi i vode. Hvala za ostalo. Ovo je zadnja partija, ljudi. Zadnja. Ajde, skaču. Kopala. Nema ništa, sad. Kakav si? Šta si? Kopala. Nemaš kapu. Nemam. Pazi lik! Ima kapu. Haker! Lele. Haker! Ja mi brzo ono. Može ne kontroliš. Pa gdje je bre, taman, to tražim. Zlatne jabuke. Znate samo vozane pantalone. Ne može. Eno ga neki lik pravi. Stavite tvoje pantalone. Pa je samo ti i on što staviti. Da? Da pobediš. Otko znaš? Pa... Kaže dođi to pas. To je onaj haker. Haker, jeste. Haker! Pobjeda! Yes! Ljudi, zadnja partija je pobjednička. Yes! To je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam na gledanju. I vidimo se u sljedećem videu.